Vlada je predložila da se po hitnom postupku stavi na dnevni red Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, koji je podnela Narodnoj skupštini 6. novembra 2020. godine. Želim samo pre glasanja da napomenem da iz proceduralnih razloga, imajući u vidu našu intenciju da budžet bude jedina tačka na dnevnom redu sednice, a imajući u vidu da je planirano da sledeća sednica bude zakazana sa ovom tačkom dnevnog reda, Predlogom zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, odmah posle izglasavanja rebalansa budžeta, iz proceduralnih razloga Vlada će ponovo uputiti ovaj zahtev i ja ću u toku današnjeg dana zakazati novu sednicu sa tom tačkom dnevnog reda. Da biste to imali u vidu pred ovo glasanje, zato što iz proceduralnih razloga treba da imamo u vidu uoči ovog glasanja. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaustavljam glasanje. Šta je sad? Pošto sistem nije u redu, ja bih vas zamolio da još jednom imate u vidu. Ponavljamo glasanje. Ponavljamo glasanje. Ja bih zamolio šefove poslaničkih klubova koji znaju šta smo se dogovorili, da primenimo ono što smo se dogovorili. A to znači da novu sednicu zakazujemo sa ovom tačkom dnevnog reda posle ove sednice budžeta. To znači da iz proceduralnih razloga ne prihvatimo ovaj predlog za hitan postupak. Stavljam na glasanje. Zaustavljam glasanje. Glasalo je ukupno 209, za 14, protiv 4, nije glasalo 191. Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova nije prihvatila ovaj predlog.